Da ne sramotiš. Nisam to pa nisu rekli. Pomislila si. Milane, znači ja ne znam šta je tu sramota. Ej, kogod te postavio, je postavio i to je to. To je to. Ok, ajde da prećemo na Marka Osmačića. Idemo u donji deo. Ja 7 days igrač i to je to. Ok, reka si za Marka Osmačića da... Čuo sam sad malo pre. Ko ima Lamborghini, on ne ulazi u reality, sačekaj. Da, znaš komu je brat i da se on kiti tuđim perijem. Ajde, čujemo sada. Pa to smo mi pričali već prvo veče, ja sam njemu... Čekajte! Mi smo to pričali već prvo veče, ja sam njemu rekao da ljudi to pričaju po ćiriku. Ljudi njemu bliski ili ko? Ma gde znam, Milane, da li su mu bliski, da li... Sačekajte, ljudi! Ja mogu sad da mu kažem ime, da li ih on pozna ili ne, meni je to, znaš, skroz nebitno. Znači, taj lik je meni rekao kao njegov brat, drži te nekretnine, dobro, meni je Marko rekao da nisu nekretnine, nego nešto drugo, nije bitno, i kao on preko njega, kao sebi diže reklamu. To je bilo sve. Ja sam rekla to što sam čula, ja nisam rekla ni da li je to njegovo, ni da li nije, ja sam samo rekla, neko ko ima to ne bih ušao u reality. Ali okej, on je meni objasnio zašto je on došao ovde i mi smo završili tu temu i kraj priča. To je bilo sve. Znači ja, to je to. Sve samo razbili i polupali. Ok, sačekaj, Miće, nije to tema sad. Marko? Milane, good evening. Je li imaš ti na svom imenu automobile ili bilo što? Da. Lamborghini, taj na tvom imenu? Da. Pa dobro, ti jesi prvi sa Lamborghinijom koji ušao u reality. Pa Milane, vidi, što se tiče nje, to ja sam već, mislim, ne znam da li si gledali... Ja ih 6 novi kad kupio, ja bih dao otkaz na Pinku. Da, da, ali vidiš, Milane, nije sve u parama. Ne znam s kim sam pričao, kaže, vidiš, Marko, nije ti to potrebno dovoljno ti kad dođeš sa McLarenom, dođeš u BG, ovo ono i onda ti se sve to desi. Onda smo negdje malo dublje pričali da li je bio Karić ili ko. A nije baš tako. Ako odeš u nacionalnu klasu, nije ti dovoljno da imaš McLaren. Niko ni ne vidi tamo gdje se parkirao. Između ostalog, nego ti je važnije da imaš poznanstva. Kod muzeja. Da imaš poznanstva, da imaš hype. Kod nas se to zove fame. Mislim, nije to neki fame. Razumiješ me. Ako imaš kombinacije, ako si šatro neko i nešto, mada smo i ovdje iz realitija goli i k, ali šatro s utripom da smo neke zvijezde. Ako to imaš, lakše ulaziš u nacionalnu klasu, lakše si frajer, lakše si sve. Ja znam po svom iskustvu, zato ona meni bila jako sumnjiva kad sam pitao odakle si iz Švice. Dobro, ja sam po naglasku vidio da je stvarno jesi iz Švice. Vidim da je malo pokvaren naglasak. Čekajte, ljudi! Ni onaj čist, uglađen, fin, modern švicarski, nego onaj geto, onaj malo, onaj stranački, onaj auslenderski tamo, i jes vjerojatno tamo iz nekih blokova. Ne znam da li je žena stvarno, koliko ona iz Švice, jer da je stvarno, Milane, po tim klubovima, po tim lokalima, ja bi je znao. Vjerojatno možda bila privremena u Švici, ne znam ni da li ima državljanstvo, da li uopće ima i C vizu, da li uopće možda azilant bila, ne znam šta je, ko je, niti mene zanima. Kad je ona već pravila se onako kao mutava, kao, u kom si šatru realitiju bila? Mačko. Ti, ako si iz tog milija realitija, znaš, sve pratiš malo, nema lika u Švici, pogotovo Jugovića, koji mene ne zna iz realitija. Ja sam bio u najgledanijem realitiju u Švicarskoj. Ne, sad si u najgledanijem. Jao, Bože moj. Dobro, ovo je u Evropi. Ja pričam u Švicarskom realitiju, sam bio u najgledanijem. Došao do finala, nema Jugovića. Ako je neko u realitiju od tih možda 5 Jugovića, 2 te gospođe savršene, između ostalog s jednom s kojom sam bio, i ne znam, ti nja i nas 3, između ostalog, brat i ja isto, nema niko ko nas ne zna. Milane! I Sirika, ko je malo u tim reality vodama, nema niko ko nas. Vidio vam! Ona stoji kao muta, kao ne zna ti. E, pa nema Boga. Milane! I ako znaš mog brata, uvijek se zna, znaš Mari. Opet on znaš. Znaš ono znači prevarat. Zgodnog brata, e to sam ja, e to sam ja. Razumiješ me, ako neko zna Marija, mora znat mene. Veoma jednostavno. Ne, ja pričam ovako kako je Milan. Sad može neko reći, jes to je Marko utripova, ne znam ti nija šta. Tako, što se tiče Lamborghinija, da, vjerovatno isto imam možda mogućnost da neko sa tako solidnim autom dolazi ovdje, ali ja sam rekao, Milane, meni nije do para. Da li neko primećuje, da li sam se ja kad istimo zbog jednog honorara? Ne, ja sam došao ovdje čisto radi prepoznatljivosti, da ne bi koristio reći popularnost, da se ne bi ko dovrijedio, da ne bi džedio skoko, neko, ne, jedina je čeća popularna, radi prepoznatljivosti sam ja došao. A ne bi ovoga džedo iskakujem ja šta ovo šta je popularnost. Radi prepoznatljivosti, Milane. Mlad sam, zdrav sam. Koliko toliko još ovdje iz ovog realitija vidjet ćemo kako ću izaći zdrav.
došao sam da se fino provede, malo avanture, malo žene, malo ime, malo hajp, malo kad izađem splavovi za jebancije, flaše, veoma jednostavno, ja. Ja naravno, Milane, mogu da dođem i na splav, da izvadim ličnu kartu, ja sam državljanin, a ja ne znam da li ona švicarski, vjerojatno možda bila, možda bila azilant, možda imala C vizu, Boga oca pita, nije ni važno. Nije ni važno, ja dođem ovdje da izvadim ličnu kartu, druže moj, svaka je moja. Ona čak treba doći, tamo slagaće krompir, samo malo, ako treba slagaće krompir za 4000, zna Dino čemu pričam i bit će zahvalan. Znači, koliko je slagani krompira? 4000 franaka. U koliko možeš rad za sadnice 25 franaka? Provjerio, 25 franaka sadnica u kopu za 4000. I niko te ne maltretira. Crvena lična karta, Marko ima. Milane, Milane, a znam da je vi, Milane, a znam da vi moj lični imate tu birovu jer sam ja morao za nešto. Ja nosim kad izlazim. Pa razumiješ. Pa ti dođeš, izvadiš ga. Teoretski ti je to dovoljno, nije ti ni dovoljen auto, ali ja to sve volim, to je onako moja strast. Mlad, lud, voli auta. A što ona to ispričala? Ajde, šta je razlog? Čekajte, ljudi! Pa Milane, ja sam rekao svoje, ja smatram da ta žena koja je očigledno po tom nekom, po toj nekoj aktivnosti, kako se ona bavila o tim, iskaljen reality igrač. Nije došla tu da nam, da klimamo svi glave, da potvrđujem, da budemo svi super, da pijemo kafice, nego je došla da napravi zbrku, galamu, viku, optužbe. Evo, na primjer, Dejan i Aleks su tu skočili kupa, malo koparin, mjesto da samo ovako mahne ruku, kaže, dobro, mačko, to si ti čula, ne znam ti nija šta. Ja sam jučer isto bio pod tom tenzijom, jer čujem da Kenjucka o meni, ja čujem preko drugih ljudi, rekao, mačko, da ima odakle si ti, ja tebe ne znam, da si ti neka imalo fame riba u Ciriku, bar preko Instagrama, preko 6 drugarca, ja moram za tebe znati, ja za tebe, mačko, ne znam, majke mi ne znam. Pa ni ja za njega, Milane, pa ni ja za njega. Pa kako to? Pa vidiš, Milane, jer Milane, vidiš? Vjeruj meni na riječ, mene, nema Jugović. A brata mu znaš. Brata mu znaš. Nema Jugovića, što njega ne ako, znaju. Ako neko zna mog brata, znaš kako ti to ono spika? E, znaš Mari, znam. Ona što je bio nekada još u ovom realitiju. On sad već jednom ispričao, dobro. I onda, uvijek se odmah povezao, a znaš po onog mlađeg, slađeg, zgodnijeg brata. Uvijek tako pričao da ovdje to neko jest. A mi se, a mi se ja. Na tatu. Ja, molim. A mi se na tatu, ja. Dobri, tato se drži mladić, u mladić. Znači, ona je namjerno to ušla. Znači, ne. Znači, ona je došla da napravi ovdje pizdarije. U našem narodnom jeziku pizdarije da napravi. Negde uspjela, meni nije, meni dobro, meni diglo opet rating, ja opet podignut u 4.15 u ponedeljak, thank you very much, dugo nisam, opet se Marko upalio, tako da, meni napravilo uslugu, a što se tiče tih ljudi, tiše, Milane, a što se tiče tih ljudi tamo, koji njoj rekao, jer navodno ni ona to rekao, ne samo čula kazala, znaš kako ti, ku baba, kod nas u Bosni se kaže čula kazala, možda je kod vas rekla, nevažno, e tako da, rekla kazala, čula kazala, ona došla, a taj to njoj preporučio, znaš ono staro, što ja kažem, ljubomorne duše, mogu da mi, ha? P, razumeš? A ona je samo prenijela. Ako ona vjeruje, može i ona u kolektivu sa tim da mi ga op, ako ne, nek digne ruku i samo kaže ja čuva. Evo, Dija, pozvao te na oralu. Jo, Milane! Ko je taj man? Ko? Ona mala delina sestra iz Švajcarske došla da joj se osveti. U Nemačkoj. Pa je malo tamo, malo. Da čuva i tebe, tiše ljudi. Milane, ja ću da kažem zadnji put i više neću da pričam o ovoj temi. Znači, ponovo ti kažem, rođena sam u Švajcarskoj, rekla sam ti gdje sam vidi, živjela. Nemaš, ne. Evo, ja, vidi, ja odmah dođem ko sken, odmah da vidim kako pričaš švicarski. Ali, baš jako ausländerski njemački. Imam, nisi bila priznam sa švicarcima, italijanima kao tako, ja, na primjer. Tako je, tako. Moj švicarski je puno uglađeniji nego tačno, tvoj. Ti imaš tačno onaj ausländerski družak. To je tačno, ovo je tačno. Ja trebam pričam perfektno. Vidi se. Ovo je tačno, ovo je tačno, ovo je tačno što kažem. Znači, bila si u getima, ja vidim ja odmah kako pričaš. Znači, prva stvar, druga stvar. Ti je sada završi. A, izvinjavam se. Ne da ti kaže nešto, pa da ima, ne možeš. Marko! I'm sorry. Pa kad si toliki šmeker, imaj malo kulture i pusti me da... Malo sam izgubio manire ovdje, ali da... E, tako je, tako. Vidi, Milane, znači, opet ponavljam, rođena sam tamo, rekla sam mu gdje sam živjela, znači, nije ni bitno ko je gdje rođen, ko šta ima, znači, mene ne interesuje, daj Bože da ti imaš, da si multimilioner. Nisam. Ja sam za tebe saznala, znači, ja sam za njega saznala, moja prijateljica gleda zadrugu isto. Ona nije naša, ona je Švicarka i ona je meni rekla, joj, kao, evo ga, ona iz Ciriha. Aaaa. Ja kažem, koji iz Ciriha? Švicarka te prepoznala. Ah, šta da ti kažem, Milane. Vidi, Milane, ja kažem njoj, nemam pojma koji iz Ciriha. Kaže, ona je Marko što je sa Viki. Tako sam ja čula za tebe, razumeš? I onda sam skontala šta i kako. Bečler, ovo, ono, shvataš.
onda vidi, vidi, Suzana, Dijana, kako god hoćeš. Nemoguće ako si ti u Cirihu. Kad si otišla iz Ciriha? Ima titul samo kad je Mića, nema prevod. Ja sam otišla, ne gledam ja to. Prevod. Pusti to, kad si otišla iz Ciriha? Prošle godine u avgustu. Ko? Prošle godine u avgustu. Koje si godište? Malo si nešto starija prepostavljena od mene, jedno 10 godina. Prepostavljena. Ne znam ja koje si godište. Ja imam 23 godine, koliko ti imaš, mačko? 30. Ok, ti si nešto starije. Nemoguće, ako si ti bila do prošle godine, a ja sam bio 2020. u februaru, a to se emitovalo u aprilu. Ali ne gledam. Ma nema Boga Isusa Krista, da ti nije došla neka pa drugarica koju imaš jugovički, da te cilno kaže, našli Marka, nemoguće. Nema Boga. Jebote, nema Boga. Nekome gotivi, nekome ne gotivi, ali nema Boga. Ko je ovaj? A dobro, pusti Benke, ja ti sad znaju. Sveta sam pokupala već ne skakali. Ti, taj jedina pokupala. Milane, Milane se ne prepoznaju kad nekako su sada drugoci se ubiti. Zašto? Kako ga ne prepoznaju? Ali ne znam, Balkan. Ja bi se uvijek... Pa kako, ko te naši znaju? Ja hoću da šetam kroz Baščaršiju, tamo Sarajevo da me svako zna! Ja hoću da... Ja hoću da... Kroz Knez Mihajlovo ću da me svako zna! Mislim, novi stari, boli me kurat, ali nego je mlađe, znači da vas znaju. Slušaj, 8 mjeseci mi ratujemo ovdje, jedemo bovna jedne drugima. Ali opet se držimo zajedno! Ja sam došao ovdje! Pa da ja svađam se da ona pala mene, pala Dalilu, pala ona pala. Tako da, moja završna riječ! Moja završna riječ! Kaže Marko, troje najjačije udarila mene, Dalilu kao... Nisam najjači rekao, nisam ja rekao najjači, nisam rekao... Dobro, jesam li, prosto jesam. Nije, nije pala meni. E, vidi, Milane, hoću vam kažem. Pao meni rating, rating je meni pao. Ovoga. Što uđe s polja, misle da mogu nešto protiv nas. Dobro, ali svako za nekog nešto čuje. A ni ona, a ne bi ona to ni rekla da ja nisam rekao. Možeš da kažeš pa posle to ne tvrdi. A ne bi ona možda ni rekla da ja nisam pitao. Da, možda se pokajala, aj oprošteno je. Milane, uglavnom, za svakog, pošto je ona tako kao, šta ti kao tražiš čudno, veoma jednostavno, ja sam došao. No, 23 godine, veoma ispunjen, ali Marko, ja imam pravo da te pitam, ja ništa ružno nisam mislila. Veoma epi. Da, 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 došao sam Milanem, kao što me tamo Jugović i svi, ja znam i ovi Švicarki, viš da je njoj Švicarka, rekla je mišljena Marko. Došao sam ovdje na Balkanu da me isto mnogi znaju, ne svi, a mnogi, i to je to. Ja ga pratim, treba što ušao u reality samo da znam. Milane! Ja tako? Da. Ali malo sutra. Ova devojka, ova devojka. Što je meni rekla, švicarka, da, ona je po svaku cenu htjela da uđe ovdje, samo da se smuva sa njim. Evo, zovemo je da uđe javno. Znači, po svaku cenu je htjela... Zašto? Znači, po svaku cenu je htjela da dođe da upozna njega... Kako izgleda otprilike? Pa... Kaži da je kao... Jel izgleda kao Grom? Kao Čeheva. Ne znam, jel ja nju znam, znam neko je iste ljude kao ti. Šta vozi ona? Ja ne znam da li ti nju poznaješ. Dajmo, šta vozi ona? Šta vozi? Cirize ga! A, na Tirli! Sviđa mu se, sviđa mu. Rokezi bite! Milane, vrati se! Milane, ja mislim kad bi devojka ušla, napravili bi pomet. Ne, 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 nemoj zbog Karića. Izdržaj, koliko? Ne, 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 nećeš ti preko tebe da ovdje puštaš priču da bi dolačila te svoje devojke. Marko, kad izađe napolje, može lepo put koji zajedno sa tobom i sa njom. Outfit. A dok je ovdje? A dok je ovdje u realitiju, je pod svojom zaštitom. Da li je moguće da ste nikad ne trenirali? Okej, evo čuli ste i ove, kako kažu, netačne informacije koje je tvrdila, samo tiše, Diamond. Okej, hajde samo da vidim gdje je gruja. Što radiš napolju ti? Aha, teško ti je. Tiše, da ti pitam kako. Okej, ajde vrati se vamo, ja te zovem. Zašto mi nisi... Šta se izrešavalo sve danas, hoćeš da ispičaš? Ne, ne, to je moja privatna stvar, ne želim da pričam. Znači, nije bio kod doktora. I šta? Onda ću te pustiti ako je privatna stvar. Okej, hvala. Ajmo dalje. Birali ste naj... Daj meni još negdje da ima još da priča malo. Nerazumnije osobe. Ne brini se ti, sve ima svoje. Birali ste najnerazumnije osobe. Najnerazumnije osobe, ne mislim, sigurno...